ali i sami vidite da preko 500 ljudi ovde na ovom skupu i već je postalo tradicionalno svake godine. Kao što znate, u 16 sata je održano denje, podela medenjaka, podela slatkiša deci, podela česnice. Mogu samo da naglasim da srećnik u česnici koji je dobio srebrnjak je naš kolačar za slavu Svetiranje sledeće godine, Ljubomir Stojanović. A inače, kao što vidite, podela čaja, kuvanog vine, kuvane rakije je već u toku, vatra i paljenje badnjika već je isto u toku. Same prisutne vidite da su svi ozareni, spremni da dočekaju ovaj naš radosni dan, sutrašnji Božić.